Da se vratimo mi u zimu u Srbiji. Ali o onim lepšim zimskim temama, novogodišnjim praznicima, Deda Mrazu, Snešku Beliću, Branku Kocki. Branko, Snešku i Deda Mraz. Dobro jutro, Branko, dobrodošli. E pa eto, baš mi je drago što vas vidim. To je neka nova družina. Malo smo se promenili i smo kao prošle godine. Imali smo prošle godine jednu drugu priču sa Deda Mrazom, a sada... Pa sad, pre nego što bi počeo da vam nešto pričam o pozorištancu Puž, pošto je ovo televizija koju vidi cijela Srbija, rekao bi nešto jako bitno za roditelje i decu, za celu Srbiju. Ovi novogodišnji praznici su za decu u stvari nešto najspecijalnije od svih praznika koje postoje za nas odrasle pa i za njih. I ono što je bitno, to je da svi u celoj Srbiji na neki način omoguće deci susret sa Deda Mrazom. I to u stvari je vrlo jednostavno. I mnogo je važnije susret sa Deda Mrazom nego veličina poklona koju će Deda Mraz detetu da da. I to roditelji nikako da shvate. Ona kupuje deci poklone koji su veći od njih. Ne od roditelja, nego od dece. Ali sam susret sa Deda Mrazom, i naravno što kod Deda Mraz može nešto i da porazgovara sa decom, što uvek može da se izvede. I zato sad, evo, apelujem na sve roditelje da ako nema pozorište u njihovom gradu, pa to smo radili kad smo bili mali, ja sam u Zrenjaninu, došao mi je Deda Mraz u kuću. To sve može da se organizuje stvarno, mislim, ne neki komšija da dođe, nego pravi Deda Mraz, to je zaista moguće. Moguće i ne samo za tu decu, a da kažemo do 10, 11, 12 godina, nego i mi smo deca, nečija deca. Ja i dalje verujem Deda Mrazu. Pa ja isto, i meni poklon nije bitan, i meni je bitniji je Deda Mraz. A vidite, to baš ta, to čudo koje stvarno može da se dogodi Deda Mraz, stvarno dođe, to je ono što u pozorištu Puž mi sada i svake godine u stvari promovišemo Deda Mraza kao nešto što stvarno postoji, što je, jel da to svi znamo, i istina, i jačamo u deci želju, da smeju da imaju želju, i ako nešto stvarno veruju i stvarno žele, da će to i da se dogodi. I to roditelji mogu da pomognu. A to zauvek u čoveku ostavlja neku snagu da nešto želi, a kad nešto stvarno želiš, to stvarno onda ima velike šanse da se ostvari. I to ostaje do kraja života. I u tom smislu, i mi odrasli verujemo na neki način da će se, jel da, makar putem Deda Mraza to nešto dogoditi, da se želje ispune. Posle toliko godina, Branko, samo na spremanju novogodišnjih predstava, je li se desilo da dođe neko od deci i da kaže, da sumnja? Ne. Upravo zbog toga sam, ja napisao sam pre, Boga mi, dobrih 15 godina, jedan roman o Deda Mrazovima, o Deda Mrazu, ali događa se u tri dočeka nove godine, gde sam ja lik koji je komšija i kome pričaju brat i sestra, veliki bata koji ima 10 godina i mala seka koji još ne ide u školu, pričaju o čudu koje se događalo u kući njihovoj, pa treće nove godine i ja dođem da vidim to čudo, tako da ubedimo mi i tog batu koji ne veruje, pa čak i komšiju Branka koji misle da se to svega, da Deda Mraz stvarno postoji. A to čudo kada će da bude u Pužu? U Pužu počinjemo mi već 16. za škole, premijera je 17. To je jako malo termina u stvari. I sad apelujem na roditelje da im je bolje da gledaju predstavu nego da kupe neki ogroman poklon, jer pozorište sve jeftinije. Prošle godine je bilo 7 evra, sad je 6. Tako, i... Da ne traže komšiju da obojete kostim, kad i svude nam razum. Svakog dana igramo, a 31. što smo uveli prošle godine, zbog, ja da stvarno... Odmarali smo se kao spremamo se za doček 31. Međutim, ne vredi, publika stvarno ostaje bez karata, zato se javite na vreme u pozorištance. 31. pazi, to je poslednji dan, igramo tri predstave, za dve je već ostalo, nema baš mnogo da se bira. Tako da javljajte se na vreme i vas dvoje. Javit ćemo se na vreme, hoćemo i mi da vidimo Deda Mraza. I Snešku Belića hoćemo. Predstava se zove, nije bitno, zove se to, kako ste vi rekli, Branko, Deda Mraza i Snešku, znači ima i Deda Mraza i Sneška i mene, ali su važni Lako i Suzana. Oni su ti bate i seka.
oni su već šampioni pozorištanca Puž, igraju mnogo uloga, Lako Nikolić i Suzana... Suzana, Bože, kako se prezivaš? Suzana se preziva Lukić. Lukić, srećice moje, prebiće me što sam zaboravila. Kad vidim tvoje oči, ja se totalno zbunim. Ali ja sam tu da šalim. Ja sam tu da šalim. A Suzana, Suzana je, slušajte, ona je igra dete od 4 godine i normalno da je dobila sterilnu nagradu. Ona je dobitnik sterilne nagrade, odavno još, jer igrati sa... 20 godina koliko ona sada ima, je tako nešto? Igrati dete od 4 godine to uopšte nije lako. A ona izgleda stvarno kao devojčica. I nešto ste zaboravili, Branko? Molim? Ko je napisao sve to? A pa to sam napisao ja pre 15 godina, te 3 priče, ali sada sam čak i objavio 3 Pužije. Konačno smo postali izdavačka kuća, pa smo izdali to kao zimsku trilogiju u 3 knjige. Tako da ovi iz cele Srbije, drugari, koji ne mogu da dođe da vide da Deda Mraz stvarno postoji, mogu da se uvere čitajući tu trilogiju. Ja vas pitah ko je napisao, čisto da mi pomenete malo i režiju i to, da vam dam prostor. Pa eto, tako, vidite i na televiziji da uglavnom glumci pričaju. Publika voli najviše glumce, ali eto, rediteljka je moja supruga, caca Aleksić, ona je to izrežirala vešto, zato što i ona veruje u Deda Mraza. Apsolutno, i mi isto. Jesi pisala Deda Mrazu? Jes. Da te ne pitam šta si tražao. Ni slučajno. A vi, Branko? Pa vi znate da... Mala seka, Bateo kaže, ajde reci šta si pisala Deda Mrazu. Neću. I kažem. Ja mogu jedan deo da otkrijem. Tražio sam da se u Srbiji i ove godine prave dobre slanine. A, ti si za slaninu. Ja sam za slaninu. To je jedna od želja. To mi je ovako jedna šesta, recimo. Šesta. Da. Vreme je doručku, pa zato pamet. Branko, hvala vam najlepše što ste bili i ovoga jutra sa nama. I tata tatira, vidimo se u Pužu. Za uvek. Ostanite za jutarnji program.